Kombinat Trepča može da računa na podršku države Srbije ne samo političku, već i finansijsku i pravnu, rekao je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić tokom posete pogonu za flotiranje rude u Leposaviću. On je rekao da se podrška odnosi na sve ono što ćemo uraditi, da se izborimo da ovaj kombinat ostane u rukama ovog naroda. Došao sam danas ovde u Trepču da prenesem rukovodstvu i radnicima kombinata Trepča poruku čitave vlade Srbije, da kombinat Trepča može da računa na podršku Srbije, da može da računa ne samo na političku podršku Srbije, nego da može da računa i na finansijsku i na pravnu podršku. Kada kažem politička podrška, tu mislim na sve ono što ćemo uraditi da se izborimo za to da ovaj kombinat ostane u rukama ovog naroda na ovim prostorima. Mi i sada držimo ovaj kombinat, naš narod na ovom području i rukovodstvo i sada rade, funkcionišu. Ovde se proizvodi 18.000 tona, ako se ne varam, rude se prerađuje na mesečnom, koncentrata se proizvodi na mesečnom nivou. Kada je reč o ekonomskim merama, to znači da će vlada Srbije za narednu godinu svojim budžetom predvideti mere podrške i da ćemo predvideti i realizaciju projekta koji je i premijer Vučić najavio prilikom posete kombinatu Trepča, a to je izgradnja nove fabrike baterija. Dakle, mi ćemo to, bez obzira na teške okolnosti u kojima naši ljudi ovde žive i rade, nastaviti da guramo kao projekat i odvojeno realizovati sa ciljem da napravimo još radnih mesta ovde za sve koji žive i pravne mere, naravno, a pravne mere se odnose na podršku akcionarima i svima drugima koji štite svoje interese pred domaćim i međunarodnim pravosudnim institucijama. Ovo je pogon flotacije gde izlazi u ovom momentu finalni proizvod, cinkovi i olovni koncentrat koji se prodaju na svetskom tržištu putem javnog oglašavanja na svakih godinu dana i to je naš glavni izvor prihoda. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić je, odgovarajući na pitanja novinara, prokomentarisao odluku Kosovskog ustavnog suda da zakon o Trepči proglasi ustavnim. Za nas takva odluka ne proizvodi nikakva pravna dejstva. Ona je u ostalom, kao i čitav taj nakaradni antizakon, poništena odlukom vlade Srbije i za nas je najvažnije to što će se ovde proizvodnja nastaviti, što će se život nastaviti, što će vlada Srbije i u 2017. godini, bez obzira na to šta se bude dešavalo, obezbediti egzistenciju Trepče i funkcionisanje ovog sistema, kao i podršku ovim ljudima. Đurić je tokom ovog obilaska pogona ponovio da će vlada Srbije u 2017. godini, bez obzira na sva dešavanja, obezbediti egzistenciju Trepče i njeno funkcionisanje.